Uz bajku Mačak u čizmama odrastale su mnoge generacije, ali i sadašnji mališani vole da je čuju, a još više da je pogledaju u pozorištu. Najmlađi u Novim Banovcima kažu da vole predstave i zato ih roditelji redovno dovode na programe u okviru dečijeg kulturnog leta u opštini Stara Pazova. Volim pozorište. Svaki put kada imaju predstavu, mi smo... Deca vole da dođu u pozorište? Pa, vole, da. Mačak ima kao neki mač i ima čizme. A kakav je on, je li pametan? Pa, zna da se izvlači iz jako teških situacija. Deca uživaju. Ne mogu uvek baš da budu, pogotovo manji, strpljivi sve vreme, ali bar da imaju neku naviku. Ovogodišnje dečije kulturno leto otvorila je predstava Mačak u čizmama Beogradskog pozorišta Sanjalište. Rađena je po istoimenoj bajici, a mali gledaoci su uživali, sugerisali i pomagali junacima na sceni. Mi se trudimo da sve naše predstave budu na neki način edukativne i interaktivne. Ono što mi kao pozorište hoćemo da postignemo i što se trudimo je da dajemo dobre primjere. Ovo je 12. godina kako se realizuje dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu uz podršku opštine Stara Pazova. 16 pozorišnih predstava u svim mestima naše opštine, gde god, naravno, uslovi za to omogućavaju da se odigraju predstave, profesionalni glumci sa lepom scenografijom, kostimima, muzikom, nove predstave gledamo da budu svake godine i da to bude neko zadovoljstvo naših najmlađih sugrađana i naravno njihovih roditelja. Često smo tu prilici da vidimo da bude otprilike podjednako što onih najmlađih, što njihovih baka, deka, roditelja, braće, sestara, i to nam čini veliko zadovoljstvo i eto, daje neki postrek da u budućnosti nastavimo s ovakvim radom. Za dve nedelje najmlađi će imati priliku da pogledaju predstavu Lepotica i zver, a pored besplatnih predstava, za avgust su planirane i projekcije dva dečija filma, također na otvorenom.